Dobar dan, dragi prijatelji. Evo imamo, imamo priliku i imamo veliku čast da, da je sa nama Nikola Sandulović, predsjednik Republikanske stranke. I dugo vremena već imamo namjeru i želju da mu postavimo nekoliko pitanja. Da nam Nikola odgovori na neka pitanja koja smo slali skoro svim važnim liderima opozicije Srbije. Mogu slobodno da vam kažem da nam na ova pitanja niko nije odgovorio, niko nije poslao odgovor od svih lidera opozicije, a sad evo ne trebam da onako da malo ispustimo loptu, ne trebam da se kunem i ne trebam da evo dajem vam ovako reč, da ova pitanja Nikola nije video, znači pitanja su stvarno onako spremna, malo su ovako što kaže onako interesantna, malo su ulaze u privatne neke vode, baš to su pitanja što bi želili da pitamo i druge političare. Evo, ako Nikola nema ništa protiv, isto nismo mu davali ova pitanja, Nikola prvi put će u ovom momentu čuti ova pitanja. I evo, Nikola, ako si spreman da krenemo s ovim pitanjima. Da, izvolite. Uvek sam se čudio šta Trumpu treba politika. Sličan slučaj je ovde kod nas i u Srbiji. Većina političara pre ulaska u politiku nema ama baš ništa. Ne moram da kažem da retko ko ima stan, rešeno stambeno pitanje, retko ko ima posao, mnogi političari su bez dana radnog staža, ne moram da spominjem i naš sadašnji predsednik Vučić, sve malo posla što je radio ovde kod nas u Zemunu, Kali Pinki, nema uopšte nikakvog staža, nemaju stanove, nemaju ništa, ništa, ništa. A mnogi političari Srbije sanjaju vile, stanove, limuzine, hotele, luksuz, sanjaju ljubavnike, sanjaju ljubavnice i to. I sad pitao bi Nikolu, Nikola, da li vama treba, da li vama i da li očekujete od naroda Srbije da vam narod Srbije obezbedi vilu, stanove, automobil, kabinet, putovanja, avionske letove? Zlatko, pitanje je, kao bih ja rekao, jako konkretno i ulazi u suštinu bavljenja politikom. Nažalost, u Srbiji su se bavili svi oni gubitnici koji ništa od života nisu prošli i ništa nisu stvorili, niti su generacijski u njihovim porodicama bilo ko ostvario neku korist da je mogao sebi da ulepša život. Mislim da politikom treba se bave oni ljudi koji su ispunili svoje dečačke snove, koji su stvorili nešto za sebe i koji nemaju afiniteta da se bave politikom radi lične koristi. U Srbiji se cela politika isključivo na ličnu korist, na lično bogaćenje, interes naroda, nacionalni interes uopšte nije onaj segment zbog koga su oni tu. Moj stav o politici se dijametralno razlikuje od svih političara do sada u Srbiji. Ja imam apsolutno sve i sutra od politike za ličnu korist ne očekujem ništa, nastavit ću svoj život u svojoj kući, koji imam, vozit ću svoje kola, nosit ću svoje odela i imat ću svoju suprugu koju izuzetno cenim i poštujem i kao životnog saputnika i kao ženu. Ono što je vrlo bitno, što narod Srbije treba da zna, da isključivo treba se bave politikom ljudi koji su ostvareni finansijski, prevashodno, drugo moralno, koji su ispunjeni i oni koji baštine našu tradiciju i koji rade na interesu i ostvarenju porodice, ne na razgrađenju porodice, gde su nam se totalno suprotne vrednosti nametnule od onoga zapravo što mi jesmo. Bavljanje politikom nije stvaranje svog ličnog bogatstva, kao što su uradili 100% svi političari koji su do sada bili na političkoj sceni Srbije. Politikom treba se bave oni ljudi koji hoće da ostave zaista neka dela svoja koja će se manifestovati kroz bolji život građana. Meni od politike ne treba nijedna finansijska potpora, niti dobit. Meni od politike trebaju dela koja hoću da učinim i da ostavim mlađoj generaciji kao republikancima koji će nastaviti tim radom da rade u stvari na boljitku i poboljšanju samog životnog standarda i uslova života svih građana Srbije. Mislim, meni je ovo pitanje ovako, Nikola, hvala na ovom odgovoru, meni je ovako, za mnoge bi ovako ovo pitanje onako možda izgledalo nebitno ili to, ali to je jedan onako početak, početak rađanja nove Srbije. Evo, Nikolu bi isto i podsjetio i pitao, nećemo sad ulazimo u Partizane i da se vraćamo toliko unazad, ali mi smo zadnji slučaj ovde imali, da li je Nikola sad taj čovek koji se pojavljuje u Srbiji, da li je taj čovek, mi smo zadnji put u našem komštiluku u Zemunu imali
imali, imali ovaj Branka Pešića. Branko Pešić je ušao u politiku, nije uzeo ni stan, nije uzeo privilegije, nije imao ovaj sekretaricu. Branko Pešić je do svog, do svoje smrti, Branko Pešić je živio u svojoj porodičnoj kući koju su napravili njegovi, njegov otac, njegov deda tu u Grinovačkoj ulici. Branko Pešić je vozio svoj automobil, nikada nije seo u, u luksuzni automobil Srbije. Branko Pešić nije imao ovaj sekretaricu i Branko Pešić, sve govorim ovako zašto tačno znam, Branko Pešić je pričao s običnim ljudima, on je na kapiji u svom dvorištu pričao, primao zemunce sa problemima i Branko Pešić se lečio u domovima zdravlja Srbije. Nije odlazio u, u Ameriku, u Rusiju i to. Nikola, da li vi mislite da, da je moguće da se ponovo pojavi u Srbiji jedan ovaj takav čovjek? Pa, apsolutno mislim, mislim da sam svojim ličnim primjerom to dokazao. Znači, zaista nemam nikakve afinitete finansijske zbog onoga što radim. Ne tražim nagradu kroz novac, tražim priznanje naroda za ono što sam dao narodu svom, što sam dao čistu volju, čisto srce i što imam plan i program kako da svima pomogu. Znači, apsolutno smatram da svaki političar koji misli da predloži narodu bolji život, mora da pokaže na ličnom primjeru kako to izgleda i dalje sposoban sebi da priušti jedan dostojanstven život i bolji život u odnosu na prosek, da bi na taj način mogao zaista da prikaže sebe kao čoveka koji može i drugima da obezbedi bolji život. Evo sad ovako kao jedan nastavak, da li bi vi ulaskom, ovaj, ulaskom u vlast Srbije, da li bi mogli jedno vreme dok Srbija nestane na noge ili dok možda mlade porodice ne počnu da se vraćaju u Srbiju, da li biste bili raspoloženi ili da li biste ovaj razmišljali na nekoj varijanti da vi lično primate platu kao većina običnog naroda Srbije i da to tražite od vaših saradnika? Znači da primate jednu normalnu platu, ovaj, normalnu platu normalnih ljudi Srbije, jer znamo da su sad plate, evo sad da ne lupamo, baš recimo Bajatović iz, iz SPS-a ima platu, negde sam pročito, 20.000 evra, mnogi imaju plate nekoliko hiljada evra. Da li ste vi spremni da jedno vreme, mi znamo da predsjednik Srbije treba da bude, što kaže jedan onako predstavnik ove Srbije, i normalno nam je da predsjednik Srbije i dođe avionom i to, ali da li ste spremni jedno vreme dok Srbija ne ustane da primate platu kao običan čovjek Srbije? Ja nemam taj problem i spreman sam na, na sve žrtve koje budu zahtevale situacija samo koja se sebi nalazi. Ali ja se samo bojim da ne uđemo u drugi paradoks, jer, kako vam kažem, jedan poseban slučaj ne mora da znači buduće pravilo za sve. Jer nikad ne znate ko će naslediti vašu sutra funkciju i iz kojih razloga je došao. Mi imamo sad jedan paradoks da imamo nerealne plate niske u odnosu na funkciju i obaveze koje funkcioneri, visoki funkcioneri Republike Srbije imaju. Sad, znate kako vam kažem, veliki su izazovi i paradoks je same funkcije i šta vam ta funkcija omogućava kako da dođete do enormnog bogatstva i bez posljedica. Možda bi bilo nekako bolje, ja opet kažem iz svog ličnog primjera, spreman sam na sve ono što će biti dobro i biti svrsishodno da se ovoj ekonomskoj situaciji prilagodim i kao budući mogući visoki funkcioner Republike Srbije, ali bih generalno savjetovao i kada Srbija stane na svoje noge i tako dalje, da se funkcijama onim koje su zaista podložne krupnim odlukama i da korupcija može lako da postane jedan od, kako vam kažem, motiva bavljenja politikom, da to treba regulisati visokim platama shodno odgovornosti koje ta lica budu nosila, ali i da se ta lica podvrgnu svoje voljno potpisom da su 24 sata pod prismotrom, da ne bih mogli da dođu u situaciju da to zloupotrebe. Jer ako smatrate da neko treba da vas reprezentuje svuda u svetu, onda mora i da bude i obučen kako treba, mora da bude imun na bilo kakvu vrstu mita i korupcije. Znači, dati jedan dobar život funkcionerima, dati im ogromne obaveze i nad njima vršiti najstrožije kontrole. Pa ako se desi da taj funkcioner ne zna da poštuje tu platu koju mu narod da, koja je višlja od svih drugih, onda kazne treba da budu drakonske i treba da mu se zapreni
celokupna imovina. Pa sad ako neko smatra da može da rizikuje i da treba da rizikuje, sve to zbog jednog dela finansijske konstrukcije koje će se isplatiti samo tog trenutka, onda neka slobodno probaju. Znači, imamo, kako vam kažem, ne može sutra moja odluka da bude pravilo za ubuduće. Smatram da bi bilo svrsishodnije da se neko nagradi za taj posao, ali i da se podvrgne stubu srama i specifičnim zakonskim odredbama koje bi se sprovodile u generalu. Odgovornosti. Tako je, apsolutno. Ja ovo nadovezao bi se na to pitanje. Nikola, šta vi mislite o činjenici da švedski političar, ja znamo da je Švedska jedna od zemalja koja je u vrhu, ovako što kaže, po životu i standardu i to. Šta mislite, Nikola, o činjenici da švedski političari nemaju pravo na luksus? Švedski političari voze se javnim prevozom, nemaju velike plate, žive u malim stanovima, putuju autobusima i vozom, nemaju imunitet, može im se suditi kao svakom drugom čoveku. Pa ja smatram da Srbija još nije spremna na takvu vrstu demokratije i takvog razmišljenja, samo zbog toga zato što je standard švedski i u Srbiji je tolika razlika da je dijametralno, mislim da za 50 godina, ako se ovako nastavi, ne bi mogli da stignu. Nekoj novoj državi, nekoj modernijoj Srbiji, gde bi bile plate dostojanstvene za građane da mogu pristojno da žive, nemam ništa protiv da svi državni službenici se dovoze svojim ličnim prevozom ili gradskim prevozom na svoje radno mesto. Ali ono što je vrlo bitno tu, mentalitet Šveđana i mentalitet srpskog naroda je totalno različit. Mislim da je samo problem u revanšizmu koji će nastati u onom momenta kada neka moderna Srbija bude izabrala sasvim druge lidere i način na koji ti lideri treba da predstavi narod. Na šta to sugerišem? Sugerišem na ono brutalno nevaspitanje i vidove osveta, ala Šešelja, ala SPS, ala druge neonacističke, već sada toliko očigledne stranke koje bi sačekivali te premijere i izložili ih, kako vam kažem, sramnom ponašanju, vređanju i tako dalje, što nije, ne bi bio prvi slučaj u Srbiji. U tom vidu i u tom smislu smatram da bi trebalo neko vreme da prođe da bi Srbija mogla da dostigne taj vrhunac svesti i odgovornosti i tog relaksa između visokih funkcionera i naroda. Znači, ono što se tiče same moje pitanja i odluke, apsolutno se slažem da je to da, ali da Srbiji treba vreme da bi došlo do toga, smatram da treba. Nikola, kakav je vaš stav o migrantima, o homoseksualnim brakovima i njihovom usvajanju dece? To nam je očigledno sad pred vratima, već se pogotovo o zakonjenju, evo Matene čeka nas posle izbora, o zakonjenje homoseksualnih brakova i o zakonjenje prava da oni usvajaju decu. Kakav je vaš stav o tome? Pa kao pripadnik tradicionalne i konzervativne politike koji dugi niz godina predstavljamo, moja porodica, evo momentno sad i ja, i kao, što bi se rekli, veliki hrišćanin, apsolutno sam protiv toga, ma koliko pojedinci iz Evropske unije i iz njihovog parlamenta mogu da deklarišu to kao jedan negativan politički stav na njihova opredeljenja. Apsolutno sam protiv migrantske velike najezde prema Srbiji, apsolutno sam protiv homoseksualnih brakova, što ne znači da bih oduzeo njihova građanska prava kao što svi imaju. Ne bih nikada glasao za to da to može da se legalizuje, a kamoli da istopolni brakovi mogu da prisvajaju i da usvajaju decu. Mi imamo jedan veoma loš zakon ovde u Srbiji da oni roditelji, one osobe koje ne mogu da budu prirodnim putem roditelji, koji imaju zaista iskrenu želju da usvoje dete, znači ne ilaze na katastrofalne uslove i na jedan odnos države prema njima kao da čine najgoru stvar, a ne kao da treba da učine jednu plemenitu stvar i da usvoje neko dete i da ga učine srećnim, da se dete osjeća da pripada nekoj porodici. Znači, to je paradoks srpskih zakona, da oni hoće idu korak dalje da istopolni brakovi prisvajaju decu, a onim ljudima koji ne mogu fizički da se ostvare kao roditelji, njima ne date ni jednu mogućnost ili prolaze kroz torturu maltretiranja da bi postali
da bi postali roditelji. To je isto kao što se uzimaju deca od prirodnih roditelja koji nemaju uslova da svoje decu odgajaju kako trebaju, nemaju novca, vi uzimate decu od prirodnih roditelja i dajete nekim porodicama kojima plaćate duplo više nego što bi ta majka koja nema uslova bila zadovoljna da dete ostane. To su te stvari koje po hitnom postupku treba da se reše u jednom danu. Sva ta pitanja koja su neadekvatna za mene pitanja, bilo kog političara i bilo koje aktuelne vlasti koje treba da radi na nacionalnom pitanju i nacionalnom interesu i opstanka same srpske nacije, mislim da treba da donese odluku u jednom danu i da to prekine jednom za uvijek. Jer to ne pripada ni našoj tradiciji, ni vaspitanju, ni hrišćanskim vrednostima na kojima smo odrasli. Kod nas, Nikola, to i ulazi na mala vrata, mi imamo jedno veliko kršenje zakona Republike Srbije i to najviše sad, nažalost, od premijera. Znamo da je premijer prva, čak možda u nekim slučajima i važnija definicija i uloga nego predsjednik Srbije. Imamo baš taj slučaj premijera Srbije, da premijer je u toj nekoj homoseksualnoj vezi. Mi znamo da zakon Srbije ne dozvoljava sklapanje homoseksualnih brakova i zakon Srbije ne dozvoljava usvajanje dece takvim parovima. Sada, normalno može se reći mimo zakona da partnerka od našeg premijera Brnabić ima pravo da rodi dete ili da usvoji dete. Međutim, kod nas se javlja veliko kršenje zakona, jer na premijer Brnabić govori često preko televizije, sad pre neki dan, da je to njeno dete. Znači, kako je njeno dete kada zakon Srbije ne dozvoljava da homoseksualni brakovi imaju decu. Kako tumačite to veliko kršenje zakona koje žele polako na mala vrata da ubace u Srbiju? Zlatko, nije ni čudo što niko nije odgovarao na ovo pitanje, jer niko ne želi da se zameri tom homoseksualnom lobiju koji nije ušao na mala vrata, nego koji već duboko živi sa nama i u našoj zajednici, i da su poremećene vrednosti postale kao jedna važeća vrednost za napredovanje, kako u politici, tako i u poslu. Apsolutno je neprimereno da gospodin ili gospođa, ne znam u kom svojstvu sebe predstavlja više zaista, da može da na takav način krši zakon i da na takav način nameće srpskoj populaciji, koja je tradicionalna, nešto što je mimo hrišćanskih vrednosti i što je za nas, kako da vam kažem, još uvek neprihvatljivo, i mislim da na ovim prostorima nikad neće biti prihvatljivo. Oni, kako vam kažem, svesno krše zakon, svesno vređaju srpsku naciju na jedan način na koji je neprimeren i koji je uvek smatran taj homoseksualni odnos u knjigama kojima smo mi učili, gospodine Zlatko, to je bila označeno kao bolest. I još postoje te knjige, znači da je prvo da unište knjige koje su nas učile da je homoseksualizam bolest, tačno opisana i po segmentima. I ono što bih napomenuo je vrlo bitno, da takav način nasilnog nametanja nama, svima, koji nismo odrasli pod tim merilima i da su nas roditelji drugačije vaspitavali, je jedan poseban, kako vam kažem, zločin nad nama. Vidite, svako ima pravo svoje seksualne orijentacije u svoje četiri zida i da živi svoj život kako hoće. Ali nametati nekome ko je učen i ko je vaspitavan u duhu jednog hrišćanstva, da su sve to protivprirodne stvari, jer začeće je, kako vam kažem, Božja stvar i odluka jedne zdrave porodice u suprotnosti sa onim što oni nama nameću, došli smo u situaciju da neko silom, mimo zakona, mimo odluke većine, sprovodi fakat ispred vas, a da vi morate da čudite. Mi dobro znamo da je i prethodni premijer, sadašnji predsednik, isto sklon tim protivprirodnim odnosima muškarca i žene, i da je to, kako vam kažem, nije ušlo na mala vrata, to je postalo jedno, kako vam kažem, sinonim, da ukoliko ne pripadate tom gej lobiju ili ne pripadate tim zatvornim krugovima pedofilije, ne možete da uđete i u sam vrh vlasti. Apsolutno, dolaskom Republikanske stranke na vlast, mi ćemo pokrenuti to pitanje i najoštrije to osuditi. Mene samo čudi gde su akademici, gde je crkva, da da svoje mišljenje o tome,
i na koji način su uz pomoć njih uspjeli to da legalizuju i da to zataškaju putem silom, sad već mogu da kažem otvoreno, jer kogod je uspeo i hteo nešto da kaže protiv toga, bio je sankcionisan na najstrašniji način i stavljen na krst. Umesto da zamenimo uloge, ne mislim tako brutalno, ali smatram da je njihova sramota na koji način žive i njihova sramota na koji način hoće da nam nametnu nešto što je u suprotnosti sa našim životima. Nikola, hvala na ovom odgovoru. Ovi vaši mnogi odgovori, možda i ovi sad par što će doći, neće se svideti nekim ljudima, pogotovo ovaj ko prati dešavanje u Srbiji, kao što je recimo jedan Soroš koji je čovek koji slaže kockice planete, pogotovo možda i Sorošov sin i to sve, imat ćete protivnika u njemu, pogotovo što sad često i sin od Soroša izbacuje svoje fotografije sa svojim partnerima na letovanju i to sve. Ja napomenuo bi, evo, od Nikole smo dobili prvi ovaj odgovor, slična pitanja smo, to moram sada da kažem, smo nedavno poslali Saši Raduloviću, nije nam ovaj odgovor, ali bilo mi jasno zašto nije odgovorio neposredno posle toga. On se kao predsednik pokreta Dosta je bilo izjasnio se u medijima da on podržava homoseksualne brakove, podržava je usvajanje dece homoseksualnim brakovima. Posle toga je pozvao pokret i pratioce pokreta da podrže gej paradu u Beogradu. Znači, samim tim Saša Radulović je dao ovaj odgovor na ovaj što je i Nikola dao sad odgovor. Nikola, da li mislite da je moralno i koliko jedan političar Srbije može dugo da ostane na vlasti? Koliko meseci, ako nešto primeti, recimo da nešto ne ide, da li može da sedi 2 meseca, 3 meseca, 4 meseca na vlasti? Ako i dalje, od kad je on došao na vlast, ako se deca Srbije operišu i leče pomoću SMS poruka, ako niko ne robija radi hiljade ukradini beba po porodilištima Srbije, ili dok izvršitelji Srbije izbacuju porodice sa decom na ulicu. Znamo da je nedavno izbačeno preko 4000 porodica, srpskih porodica sa decom na ulicu. Pitanje je ovaj, za vas, koliko je moralno da jedan političar, a mi već vas vidimo jednog političara, jednu važnu ličnost u Srbiji, koliko mislite da je moralno do nekog meseci sedi ako ništa se od ovoga ne skloni? Apsolutno je, kako da vam kažem, gospodine Zlatko, mi smo pričali u našem prijatnom razgovoru. Poražavajuće je da stvari koje su se podrazumevale u našem društvu i u vaspitanju danas počinju da budu pitanje. Zamislite da bilo ko dozvoli da se uopšte o tome raspravlja na koji način se deca leče SMS-om i da mi dođemo da u situaciju da se u Skupštini odlučuje da li će naša deca ići da se leče na račun države u inostranstvu. I onda imate paradoks da 157 poslanika koji su trebali da budu predstavnici naroda i da rade u interesu naroda, izglasaju zakon koji je protiv toga. Protiv dece Srbije. Protiv dece Srbije. U politici koju mi predstavljamo, kao tradicionalisti, humanisti, znači, vidite, politikom ne možete se baviti ako niste humani, ako nemate odnos prema svom narodu, ako nemate odnos prema svoje komšije, ako nemate jedan osnovni odnos prema deci, vidite, takva pitanja koja se postavljaju, da li da se deca leči ili ne, zaslužuju najgoru moguću osudu i apsolutno pokretanje krivičnih postupaka za ona lica koja su izglasala protiv mladog života i humanog načina ophođenja prema njima na način da im se da mogućnost da se izleče i da žive dalje. Pazite, pa sve to ostaje i sve ono što radimo upravo na tom mladom životu koje je začeo i koji nije svojom voljom ušao u bolest tešku i tražio pomoć. Znači, svih 157 poslanika, onog momenta kada Republikanska stranka bude došla na vlast, bit će procesuirani, jer nisu radili ono zašto su izabrani. Ako ne znate da budete humani, ako nemate odnos prema deci, kako svoje, tako i tuđe, vi niste javna ličnost koja može da donosi odluku u ime svih. Donošenje odluku u ime svih je odgovornost. Da pokažete jednu ljudskost, pošto politici se ništa nisu pitali i ništa se ne razumeju, smatrao sam da bar ima ljudskost i njima oni su pokazali da nema ni ljudskost. Znači, gospodine Zlatko, onaj političar koji ne zna kako izgleda bolesno dete i očaj roditelja koji prodaju sve i daju sve i koji su spremni na sve,
i niko ne pomogne takvim porodicama, ne da ne zaslužuje da bude političar. Ti ljudi trebaju da budu izopšteni iz društvenog života i političkog života Srbije i trebaju da budu stavljeni na stup srama i da krivično odgovaraju. Koliko je mladih života nestalo zbog takve pogrešne odluke pojedinaca, koji su došli da budu posrednici u skupštinskim klupama? Koliko? Koliko je mladih života ugašeno? Politici koju mi predstavljamo, republikanci, takve stvari su nepojmljive. O takvim stvarima se neće raspravljati, sva deca će biti lečena na račun države, znači toga, to uopšte nije sporno, i uopšte se neće više dovoditi pitanje ovakvih stvari, da će neko izbacivati ženu koja ima decu napolje iz kuće, zato što je neki poslušnik SNS-a bacio oko na tu kuću i koji hoće da profitira. Znači, takve stvari u državi koje budemo mi vodili su nedopustive i takve stvari se više nikada neće desiti. Ali šta je poenta? Nije samo stvar poenta da mi prekinemo taj već jedan začarani krug nepravde koji se dešava u Srbiji dugi niz godina. Nije stvar tome da im damo pravdu. Stvar je o tome da damo pravdu i stvar je o tome da ispravimo greške svih prethodnih vlasti koje su dovele do toga. Znači, da se ljudima vrati dostojanstven život, da ona nepravda koju su osetili na pitanju materijalnih stvari, da im bude vraćena. Jer to je nehumano društvo, to nije društvo u kome smo mi predodređeni da živimo i u kome moramo da živimo. Mi treba živimo u jednom humanom društvu, u jednom sređenom ekonomskom stanju sa osnovnim ljudskim prevashodno kvalitetima i afinitetima ka napretku društva, ne ka uništenju porodice, ka uništenju mladog života, ne davanje šansi da neko počne da živi normalno i da ima jedan zdrav život. Znači, stav je mnogo kategoričan, možda suviše strog po merilima te moderne evropske politike koja nema milosti i koja gleda lični interes, ali to je naš stav koji je nepromenljiv i mi nikada nećemo po tom pitanju promeniti bilo kako našu odluku. Nadam se da će Srbija prepoznati vaše ove odgovore. Možda nekom ova će pitanje izgledati toliko nebitna, kad pričamo o metrovu, kad pričamo o nekom napretku, sređivanje nekih ulica, Trga Republike i to, ali jednostavno, upravo ovo što vi pričate, mislim da je to jedna od najvažnijih stvari, jer jednostavno nas zaista neće biti. Ako se nastavi sad toliko nadiranje migranata, ako mi svaki dan, ako nam odlazi nekoliko mladih porodica sa decom u Nemačku da, što kažem, peru bake i dede i da rade po kafićima, ako naše mlade porodice, ovo što sve pričate, Nikola, ako su mlade porodice, evo kao i ovi naši momci ovde, ako su u strahu da imaju puno dece, baš iz ovih stvari, u strahu su da izvršite, u strahu su da će zaraditi platu od 250 evra, i ako su oni u strahu, pa ne smeju da imaju više, ne smeju jedno dete ili više od jednog deteta, čak su stručnjaci izračunali da za ne znam koliko godina, uskoro, ja mislim da manje od 10 godina Srbije neće biti. Iluzorni su onda svi razgovori ako Srbija ne postoji, ako mi nemamo mlade porodice. Toliko vidimo ozbiljnost ovih Nikolinih reči, ako neko ne prepoznaje ove teme. Pa evo, Nikola, da nastavimo. Vama su političari na vlasti, nisu mogli iskopati nikakvu aferu. Verovatno su oni, mislim, poznajući dobro, mislim, kako se traži, kako se burgija buši i to, tražili su vam oni afere oko homoseksualnih, kriminalnih afera, pa su vas optuživali za razne stvari i na kraju nisu vam našli nikakvu aferu, onda su vas optužili da ste vođa golubarske mafije. Nikola, evo, ja sam lično proputovao ceo svet, čuo sam za razne mafije, italijanske, sicilijanske, japanske mafije, ruske mafije, evo, prvi put u životu sam čuo za golubarsku mafiju, što su izmislili ovi. Ja znam da je golub simbol mira. Kako vi objašnjavate to da su oni vas spojili sa golubarskom mafijom? Pa, Zlatko, to je toliko, kao kažem, jedan nizak udarac te udbaške, stare komunističke družbe, kako ih ja zovem, drugovi su još uvek tu, da je, kako vam kažem, ponekada je bilo samotno pričati, to me sve postalo smešno. To je izašlo iz kuhinje tog Veljovića, tog prepuštenog direktora policije, koji se nalazio sa raznoraznim pravim narkodilerima po određenim toaletima i dogovarao se kako će proći taj njihov kontingent
heroina ili kokaina do Srbije. Ono što je paradoks, znači, to ne postoji, golubarska mafija, postoji taj savez golubara, da sam ja predsednik već 20 godina, da je članstvo ne da da odem, da napustim to mesto, jer jednostavno su zadovoljni načinom na koji se mi ponašamo i kakvi su međuljudski odnosi. Postoje drugi savezi tih golubara koji su direktno pod palicom Aleksandra Vučića i koji, evo sad ekskluzivno u vašoj emisiji, treba da znate, su jedni od učesnika i atentata nadamnom i zato je to trebalo da poprimi sasvim drugi smisao. Kao golubarska mafija, u stvari bio čist atentat politički nadamnom koji su izvršili upravo oni ljudi koji su u tesnoj vezi sa Aleksandrom Vučićem i Andrejem Vučićem. Ti isti ljudi su preuzeli, umeđu vremenu formirali su te neke druge saveze i ti ljudi su već dobili instrukcije da 21. svojim članovima, koje drže onako u jednom zavidnom strahu, zabrane neko takmičenje koje ima tu među golubarima, to je to takmičenje Srbije, da 21. nema takmičenja, nego da mora da izađe da glasaju, jer su tobože prevarili ovog nepismenog Aleksandra Vučića i rekli da ima tog dana 30.000 ljudi koji se takmiče. To nema ni 700-800 ljudi zajedno sa svim tim takmičarima i da je dopisom, mi smo taj dobili dopis, da je ljudima zabranjeno se takmiče i da oni moraju da izađu na glasanje. Eto, toliko o povezanosti golubarske mafije. Nema golubarske mafije, ne postoji, to su izmišljene priče tog komunističkog sistema i Veljovića i Aleksandra Vučića. Postoje delovi odbačenih članova tog našeg golubarskog saveza koji su bili skloni kriminogenim aktivnostima, preprodaje droge i tako dalje, što u našem savezu Srbije, koji već 65 godina postoji, gde ja sa ponosom sam i dalje predsednik, oni pričaju dalje laži, zamajavaju narod, pokazalo se da smo učinili pravi korak, da smo te ljude izopštili iz jednog normalnog druženja, iz jednog sporta, hobi koji spaja ljude. To nigde u svetu, svi se ljudi smeju u svetu kada oni ne znaju šta da kažu, onda su izmislili golubarska mafija. Prava mafija je ova politička mafija koja nam je uzurpirala i uzela živote. Ne postoje, onda bi trebali i lovci da budu mafijaši, oni su naoružani, ubijaju životinje iz čistog hira, iz hobija, koji gaje život i koji uzgajaju ptice. Mi smo uzgajivači, nismo ubice kao ovi. Nismo pecaroši koji isto vataju iz hobija, imaju sad već puštaju ribe i tako dalje, ali lovci kada ubiju životinju ne mogu da je vrate ponovo u život. I ja ne odobravam taj hobi, to nije hobi za mene. Taj je isto kao ljudi koji se bave konjarstvom, šta bi mi treba da budu, da je to mafija, a tu se obrću milioni. Naprimjer, u opkladama i tako dalje. Znači, na nešto što je najbenignije, jedino koje je još benignije od golubara, to su oni ljudi koji drže ribice. Sad zamislite njih da neko prozove da je to mafija. Znači, kako nam kažem, u svom očaju da bilo šta našu, u svom bezumnu, u gluposti koje imaju, mislim da su talentovani, ta glupost se nasleđuje od starog komunističkog režima, oni nisu znali ništa drugo da nađu, onda su izmislili... Nisu uspeli, očigledno. Pa nema, kako vam kažem... Ja sam uveren da bi oni vama iskopali, služba je opasna i to kaže, nešto bi vam iskopali da su... Gospodine Zlatko, ja imam ove godine, Bože zdravlja, 57 godina. Znači, ja nisam mladić sa 18 godina, pa nema šta. 57 godina su ozbiljne godine života i imate neku svoju prošlost, imate svoje karakteristike i za 57 godina bi se već milion stvari pojavilo i to bi bilo, vrtelo bi se danima. Tako da, kako vam kažem, ja im se zahvaljujem u njihovoj gluposti jer narod je počeo da shvata šta je poenta, da svaki politički oponent koji može da iznese jednu zdravu politiku i koji je spreman da iznese zdravu politiku i koji je spreman da se sukobi sa ovom aždajom kriminalnom koja nas je zajahala i koja misli da će vladati večno, i onda takvog čoveka gledate da ocrnite i da mu izmislite raznorazne stvari. Možda će neko da izmisli da mesto da nosim cipelu broj 43, da nosim cipelu 53, znači i tako dalje. Mislim da vam to govori više o njima nego o meni. Samo i pristup prema građanima Srbije i način na koji Republikanska stranka raste i ugled koji mi već imamo u regionu i u svetu i kao ja lično, tako i ljudi koji me prate, vam je jasan pokazatelj da je to toliko jedna glupost, jer niko od zvaničnika svih državnih institucija po svetu ne bi sebi dozvolio da sedi sa nekom osobom koja ima bilo šta sa kriminalom, a kamoli golubarska. Ljudi se
ovaj, više sad otvoreno smeju i mi ovaj, pravimo šale na to. Tako da, gospodine Zlatko, to pokazuje, da ću još jedan put odgovor, to pokazuje više ko su oni, a ne ko sam ja. Evo Nikola, pretposlednje pitanje, ovaj, jedno pitanje koje po meni mogu slobodno ovako u mom nekom skromnom mišljenju, pitanje nad pitanjama Srbije. Zašto? Ovaj, Nikola, vaša porodica i vi ste doživjeli najveći teror trenutno političara Srbije kao niko do sad od trenutne opozicije cele Srbije. Znači, sad jedno vrlo važno pitanje, zašto vi mislite da ste vi pretrpili sve to, vi i vaša porodica i to, za razliku od cele opozicije trenutno, ovaj, kako to objašnjavate? Ja znam odgovor, ali evo, želeo bih da čujem odgovore i od vas, zašto toliki teror nad vama i vašoj porodici, a imamo toliko još lidera opozicije, koji nisu pretrpili cepanja, ne, čak i sako nije cepan, u stvari je bio jedan udarac, udarac je pretrpeo ovaj, u glavu na nekom skupu, ovaj, jedan od lidera sa Đilasom, ovaj, Borko Stefanović, koliko se sećam, to je jedini, i drugi teror što je pripadnik Srpske napredne stranke, kome je iscepan sako. Sem tog sakova i sem udarca u Borka Stefanovića, vi ste jedina osoba u Srbiji koja je pretrpela neviđen teror, vi i vaša porodica. Kako objašnjavate to da ste vi najveći problem Srbije? Pa ja objašnjam jednim, kao kažem, malo kompleksnijim odgovorom, a to je da način na koji sam ja ušao u borbu sa ovom jednom, mogu da kažem slobodno, nemani koja nas je zahvala i koja nema uopšte nameru da prekine taj svoj politički put i način pljačkanja Srbije, maltretiranje i uniženje cele srpske nacije, je sasvim drugačiji i otvoren u odnosu na sve druge političke lidere. Ja nemam kalkulacije kao oni, ja nemam zadršku i mogućnost dogovora sa svom ovom populacijom političkom koja nas predstavlja i koja nas maltretira. Apsolutno je, kako kažem, sad je postalo prosto nemoguće da neko u 21. veku proživi i doživi takav način torture gde se otvoreno atakuje na njegov život i na život njegove porodice. Sve ovo drugo su manje više manekeni koji bi želeli da uzmu neki lovor politički na neku malu neprijatnost koju su doživili. Ne bi želeo nikom od političara da doživi ni deseti deo onoga što sam doživio ja. U politici koju ja vodim nema kompromisa, gospodine Zlatko. Nema dogovora i staću sada ovde i ovoga neću da pomenem ili ovde ću da se dogovorim i proći će kriminal. Politiku koju ja vodim i koju zastupam je, kako vam kažem, jako teško voditi, jednosmerna je. Dajte sve da bi možda dobili nešto. Kada to kažem nešto, to je da dobijete jedno ogromno poverenje srpskog naroda i da dobijete mogućnost da im pomognete, da narod shvati da ne radim u ličnom interesu i da shvati žrtvu koju podnosim u ime svih. Hoću da ostavim jedno političko delo na kome će moći da se nagradi i da se dogradi druga populacija republikanaca koja bi došla iza nas. Da shvate da politika nije jedan izlet, nego da je jedna odgovornost gde se računa koliko ćete dati, koliko ste spremni da dati. Ja u mojoj politici sam spreman da dam sve i uopšte nisam imao kalkulaciju šta je to ono što ne bih bio spreman da dam. Tako da ja sam zbog toga, kako vam kažem, targetirana osoba gde moj život, fakat videli ste, ne vredi ništa, gde se atakuje na svaki mogući način i da mislim da granica toga u ovom sistemu komunističkom protiv koga se ja borim i kriminalnom nema granice. Ako čovjek misli da može da se reši ovog kriminala i ove grupacije ljudi koja nema meru ni u čemu, ni u ličnom bogatstvu, ni unižavanju i pljačkanju naroda, da možete da to rešite nekim izvini, molim te, pretero si i on neću više majke mi, to je velika greška i to je ono što građani Srbije treba da znaju. Moja žrtva je
gospodine Zlatko, apsolutno, kako da vam kažem, samosvesna. Znači, ja nisam političar ni po čijoj direktivi, svestan sam opasnosti u kojoj jesam, ali sam svestan i mogućnosti koje ću dati svim generacijama posle nas da mogu da žive normalno i dostojanstveno. Teško je biti danas ispravan političar u Srbiji, jako je opasno, ali je i velika čast biti poseban u odnosu na drugi. Ja se ponosim svojim političkim potezima, ponosim se, ono što mogu da kažem, na jedan grub način, krvlju koju sam dao da bih stekao reputaciju pravog opozicionara i jednog demokratski orijentisanog političara, i to je nešto što ja uvek imam ispred sebe, hteo ja to ili ne, i to je ono što boli mnoge političke oponente i samozvane opozicionare na srpskoj političkoj sceni. Voleo bih da malo bar više to poštuju i da na jedan način koji dolikuje bilo kom od njih, a tiče se jednog humanog odnosa, da bar imaju jedan osnovno poštovanje i da, bez obzira koliko se ne slagali politički sa mnom, da ipak kažu, kao što i mnogi već sad kažu, ipak on je opozicionar pravi koji je skupo platio svoju poziciju koju nosi. Ja dugo pratim, dugo godina, decenije mogu da kažem za sve političare Srbije. Ne vjerujem da niko častan u Srbiji može da, ko je iskren i častan, da ospori vašu upornost i vašu hrabrost u nekoj borbi za Srbiju. Bez obzira, sad mogu da se razgovori, vode i polemike, koje su namere, kakva je to borba, šta je. Znači, ipak vaša jedna upornost i vaša hrabrost za borbu za narod Srbije. Pa bih samo pitao, mislim, ovako, znamo, kogod se malo ovako bavi, da uprostim, u Francuskoj postoje dosta kafića u jednom delu Francuske gde se okupljaju ljudi koji su nekada bili u legi stranaca, i to sve, gde ljudi sede, normalno ugovaraju poslove, i zna se da je, recimo, cena jednog života kreće se od 500 evra, pa ne znam, do 20.000 evra. Znači, ne postoje osoba koja ne može da se zustavi, odstrani i to. Da li, Nikola, vi znate u vašoj toj borbi za Srbiju, za narod Srbije, da vi shvatate u kojoj ste se vi, sa kom aždajom ste se uhvatili, da li nekada noću pre spavanje razmislite da se povučete, da se sklonite iz te borbe, da stanete? Dobro pitanje. Niko mi do sad nije postavio tako konkretno pitanje. U principu su ljudi više saosećali sa onim ko što sam prošao, ja, moja porodica, u mnogim intervjuima kojima sam imao, ali me niko nije otvoreno pitao da li zaista ponekada pomislim da stanem. Biću, Zlatko, otvoren kao uvek do sada. Slagao bih da, kada bih rekao da nisam razmišljao u kojoj sam situaciji. Znate li zbog čega sam? Samo iz te perspektive i tačke gledanja, jer je moja porodica toliko isfrustirana i uplašena do te mere da, na primer, pratimo goste ili saradnike naše političke sa sastanka koji se odigra kod mene kući, da, na primer, čerka i moja žena bukvalno mi neće da puste da izađem da ispratim goste do kole ispred kuće. Znači, do te mere su oni isfrustirani i uplašeni za moj život. To je jedino što me podsjeća u kakvoj sam opasnosti. Znači, ja sam sa svom, Zlatko, apsolutno raščistio, i puno puta kad legnem razmišljam o svemu, o svim događaju. Pazite, 7 atentata, kad pamtite svaku sekvencu svakog atentata koji je bio toliki dugi niz godina, i na način na koji sam se oporavljao, u principu mi ostane samo ta sećanja, način na koji sam se oporavljao i na način na koji sam izašao, svaki put sa još onako ozbiljnijom idejom i sa čvršćim stavom da idem do kraja. Shvatio sam prolaznost života, kao što svi mi to trebamo da shvatimo, i trebamo se zapitamo lično zbog čega smo ovde. Da li smo zbog nečeg što treba da uradimo dobro i da uradimo loše, i koliko taj trenutak života koga mi gledamo, kao merimo ga kroz vreme i kroz godine. Možda je sve to jedan jako kratak trenutak, i možda ćemo u nekom drugom segmentu, u drugom obliku imati pravi odgovor da li smo bili tu zbog ovoga ili zbog onoga. Moj stav i moj politički moto i životni moto je ovo što radim. Ja sam ovo shvatio kao moju životnu misiju, i zato, iskreno da budem, Zlatko, izgubio sam taj osjećaj straha i osjećaj nesigurnosti. Nemam ni jednog trenutka
i malo sumnje da neću uspeti u onome što sam zacrtao kao jedan politički svoj cilj, kao ljudski cilj. Moja politika je humana, moja politika ima zdrav cilj pravde, sigurnosti, boljeg života, nečega što su svi željni. A niko nema atribute toga čistote sa kojim bi ušli kao ja, da su spremni da daju sve za nešto malo što bi učinilo nekom malom. Ja sam spreman da dam sve što imam da bi učinio nekom malom ljudskom biću šansu da može da žive. Znači, to su, kako vam kažem, to je možda moje to neko nevidljivo oružje i moj štit koji me štiti od svih tih kriminalaca i tih ubica koji bi želeli da se to zaruši na takav način. Smatram da ono čime se bavim, da imam, ali stvarno zaista da imam neku Božju zaštitu, da me vodi neka nevidljiva ruka u ostvarenju tog nekog uzvišenog cilja. Smatram da ćemo svi jednog dana se zapitati na koji način smo proveli svoj život ovde, šta je to dobro što smo iza sebe ostavili i ko će naslediti to dobro ili loše iza nas. Posledice loše iza Aleksandra Vučića i sve će biti katastrofalne i bit će naslednika te loše politike koja će trajati još dugi niz godina, ali ipak treba da postoji taj paradoks i suprotnost tog lošega, to je nešto dobro. Da će neko ostaviti neko dobro delo iza sebe, da će isto postojati naslednici tog dobra. Pa ajde bar da idemo jednako u dve različite trake u koje mislim da će na kraju dobro da pobedi. Kao što uvek u svim pričama mora na kraju da pobedi u životu, uvek pobedi dobro. Tako da moj moto je, kako vam kažem, nešto što je nepobedivo i nešto što se sad pokazalo sam protiv svih, pokazalo se da dobro protiv svog ovog zla koje se ujedinilo zaista ne može ništa. I da jednostavno Božja volja je da ovim putem koji sam ja krenuo i svi oni ljudi koji su prepoznali tu humanu politiku, tu jednu časnu politiku, tradicionalnu srpsku politiku koju mi vodimo, da protiv toga ne može da se izboriti. I da je to jednostavno kapitulacija već unapred. Mislim da je narod shvatio poentu te politike i odakle crpim tu snagu i odakle tu crpim tu, neki kažu hrabrost, ja to kažem da je to za mene normalno, jer ja sam se, Zlatko, sa sobom dogovorio, sa svojim porodicom, koliko god mi je to teško palo, da je moj životni moto, moj cilj životni, i koji se uskladio sa političkim ciljima, apsolutno isti. I prema tome, nemam vremena za strahove, nemam vremena za da se predomislim, jer to je postalo, kako vam kažem, to je postalo jedno. Ja i to je postalo jedno. I zato mislim da ćemo uspeti, i to treba da bude jedan motiv svim onim generacijama mlađih republikanaca koji budu došli iza nas, da shvate da rade jedan uzvišeni cilj i da to bude osnov njihove politike. Humanost, pravda i istrajnost. Tako da, Zlatko, da moramo da razočaramo ove sve koji nas pokušavaju da nas stopiraju, da predaje neće biti, predomišljenja neće biti i da druga opcija sem pobede i bolje života ne postoji. To je izgleda Nikola Sandulović. Da smo u nekom možda drugom nekom vremenu, da smo, što kaže, na nekom frontu ili ratu, ja ne znam, ja bi bio, jer ja sam nekako ubeđen da bi Nikola Sandulović sigurno bio u tom rovu prvom. Vada su to neki geni. I evo za kraj pitao bi, za nekog ovo izgleda možda je to, za mene ovo je ipak jedna neverovatna hrabrost i neverovatna upornost, ali sada, evo, narod Srbije, da li će prepoznati ili neće, ostaće o Srbiji. I za kraj, Nikola, danas je Srbija očigledno podeljena, ne znam da li ćete složiti, voleo bih da od vas čujem ko je sa koje strane, ako je ta Srbija podeljena i šta vi mislite, šta nam je činiti? Srbiju je podelio ovaj kriminalni režim Aleksandra Vučića, podelio na starlete, kriminalce, prebogate, osione, nevaspitane, nekulturne, i psihološki bolesni, skloni devijantnim stvarima, homoseksualizmu, satanizmu, pedofiliji i sve. I druge strane su gladni, razočarani, uplašeni, opljačkani, demoralisani, uniženi srpski narod. To su dve grupacije koje su danas na strani Srbije. I to ne može niko da ospori. Mi, kao jedna zdrava nacija, nikad nismo razmišljali da ćemo se na takav način podeliti. Znate, mi smo se delili pre na različite društvene slojeve.
da imate visoku klasu, srednju klasu i nižu klasu. Srednja klasa, što se tiče financija, nestala i sad su se pojavile klase koje se više tiču morala i odgovornosti prema državi. Znači, totalno se plus i minus su se odvojili, zlo i dobro se odvojilo i sada je pitanje opstanka nacije. Više nije pitanje politike. Mi, nažalost, koliko ste videli, Zlatko i ja, nikad nemam šansu da pričam o politici ekonomskoj koju hoću da vodim, o geopolitičkoj situaciji u kojoj se nalazimo, o poziciji koju možemo da iskoristimo, način na koji ću da olakšam građanima život, o poreskoj politici, o bankarstvu, o vinogradarstvu, o poljoprivredi, o rudarstvu, o svem onome što bi jedan zdrav političar u jednoj normalnoj, zdravoj atmosferi mogao da govori i da bi sebi dao šansu da se iskaže kao političar i kao jedna odgovorna ličnost koja ima plan i program. Vi danas imate na sceni ljude koji se pojavljaju s praznim papirom bez ikakve političke sadržine, podrške u svetu, ovde, gde je ceo program jedan papir i proglasi sebe, ja sam ministar, ili imate špekulanta koji viče o nekim novcem koji ne postoji i tako dalje. Imate ljude koji imaju odgovor meni da kažu nema morala u politici, imate svakojaku vrstu eksperimenata. Mi smo danas postali eksperimentalna država koja je u urušavanju. Mi nemamo zdrav politički program i nemamo jednu zdravu političku opciju koja se nije uprljala, a koja ima šansu da na jedan normalan demokratski način dođe u priliku da iskaže svoje političko opredeljenje i onome što nudi narod. Mi smo se svrstali na grupaciju primitivizma, ogovaranja i ko će prljavi veš za koga da iznese. I cela naša politika se svela na pitanje i kroz jedno ime. Aleksandar Vučić i, znači, Ali Baba je 40 razbojnika. Znači, to je nešto što je živo blato u koje nas vuče. Mi moramo da se otegnemo od toga, mi moramo da shvatimo da to nije politika, da se politika tako ne ostvaruje, da je politika mnogo kompleksnija od primitivizma i krađa i onoga što nam predstavljaju, da postoji jedna odgovornost, da postoji moral, da postoji tradicija, da postoji, kako nam kažem, sudbonosna odluka srpskog naroda kojim putem ići, da li ići niz provaliju ili ostati dosledan nekim svojim načelima. Odlazak mladih vam je rezultat pogrešne politike. Odnos prema deci, krađe dece, pedofilija, satanizam, nebriga o porodici, o majkama, o bolesnima, o starima, vam je odrasta politike. Kada neko danas kaže u vremenu u kome živimo, ja neću da se bavim politikom, gospodine Sadulović, onda ja pitam, dobro, ako se vi ne bavite politikom, politika se bavi vama. Politika vam je uzurpirala život, odredila vam je način na koji ćete živeti. Način da li ćete imati decu, nećete imati decu, da li ćete se rastati od deci, nećete. Da li će vas neko nekažnjeno pretući i opljačkati na ulici, da će vam neko uzeti kuću zato što niste ne platite struju. To su, kako vam kažem, stvari koje ljudi moraju da shvate da je to produkt loše politike. Da to je, kako vam kažem, neraskidiva veza vašeg života i politike koju ste odabrali. U tom smislu, ja uvek pokušam da kažem, ljudi, morate da se bavite politikom. Morate da uzmete svoj život u svoje ruke i da odredite na koji način ćete živeti. Da li ćete živeti ovako kako vam je drugi odredio, ili ćete vi naturiti političarima vaše odluke na način na koji vi hoćete da živite. Morate shvatiti da političari moraju da budu poslušnici vaši, da slušaju šta želite, da usklade vaše želje sa realnim mogućnostima ekonomije i politike prema svetu, kako ćete živjeti. Ne možete da imate političara kojima priča danas jednu priču unutar vaše politike same države i koju reprodukuje na sasvim drugi način u regionu i svetu. Znači, šta hoću da kažem? Raslojavanje društva je počelo onog momenta kada politika izgubila smisao. Kada je politika uzela, kako vam kažem, sebi previše za pravo. Kada se izgubilo građansko pravo, humano pravo i kad je politika, osiona politika, kažem, politika koju vodi ova družba Ali Baba i 40 razbojnika, nije politika, to narod mora shvatiti. To je kriminalna organizacija koja je zloupotrebila zakon i institucije države, aparat države, prisile, presude, straha. Znači, to je nešto sasvim dijametralno različito od onog što treba da predstavlja.
Politika je ono što republikanska stranka nudi Srbiji, gde vi donosite odluke referendumom, gde vi imate osnovna građanska prava koje niko ne može da pokazi, gde se Ustav poštuje, gde vi imate jedan human pristup prema svom građanskom društvu, gde imate vi odgovoran pristup prema svoje teritorije, prema resursima, gde se znaju nacionalna pitanja i nacionalni interesi, gde postoje 10 nacionalnih tačaka koje su nepromenljive, koje su jače od Ustava, jer Ustav je promenljiva kategorija, ali nacionalni interesi su nepromenljiva kategorija. E to je ta razlika i to je ono što mene boli kao političara, što ja nemam suparnika sa kojim bi mogao da pričam o politici, šta je politika i kako se politika sprovodi. Koliko politika treba da bude dugotrajna, koliko politika treba da bude u kom smeru jednosmena, u kom smeru dvosmena. Mi pričamo o jednom čoveku i o pljačkanju i o bahanalijama određene kriminalne družine koja je okupirala državu. Vi morate shvatiti jednu stvar. Srbija ima teritoriju, ali Srbija nema državu. To je taj problem raslojavanja društva koji je postao u dve grupacije. Znači, jedno zlo i jedno dobro i smatram da to mora da se prekine, znači, podhitno. Inače, Srbija će doživjeti svoj istorijski kolaps. Iskreno, iskreno od srca želim sve najbolje porodici Sandulović. Proputovao sam ovu planetu, dosta sam šetao, ali iskreno da kažem, čast mi je bila da upoznam ovakvog čoveka. Hvala za to i mene. Hvala. Hvala.